Svaki grad ima svoje simbole, nešto po čemu je prepoznatljiv, bilo da su to osobe, lokacije ili nešto treće. Pitali smo Bačkopalančane šta je za njih najveći simbol ovog grada, kao i kako bi Bačka Palanka mogla da ih popularizuje. Šta je za vas najveći simbol Bačke Palanke? Najveći simbol Bačke Palanke je Dunav i njena okolina Dunava, objekti oko toga koji su izgrađeni i koji će se tek izgraditi. Treba je pružiti stanovništvu na uslugu, naravno za vreme sezone letnje, za kupanje i ostali sadržaj, a zimi se isto mogu iskoristiti neki sadržaj, možda neko skijanje tamo na nekom objektu i to. Takođe, blizina Novog Sada čini svoje, tako da i ove veze sa Novim Sadom, koje su za sada veoma dobre i autobusne veze, pogotovo, a i ovaj, turistima, odnosno stanovnicima i prolaznicima u Bačkoj Palanci, mislim da treba biti pristupna neke kancelarije ili neke koje su u samom gradu gde se mogu dobiti informacije u smislu brošura ili usmeno. Ima poprilično u stvari simbola. Jedan od tih je recimo prva asocijacija, verujem da svakome ko ovde dolazi i ko živi, jesu tikvara, Duna, bager, to neko priobalje. I iz sportskog i iz kulturnog miljeja postoje ljudi koji su negde onako negde odskočili i postali predstavnici, jel, te naše Palanke, Varošice i šire poznato. Negde kad gledam kakva je ova situacija, ne mislim trenutno sada, nego niz godina unazad, tu negde smatram da taj naš potencijal, to je neki minimalan procenat, je iskorišten ili i ispod toga. E sad bilo bi negde, to bi negde pretpostavljam da uvek neka ideja, kogo da se pojavi, svi negde potenciraju tu priču, sve će biti bajno krasno. A ono što vidimo, jel, iz godine u godinu, to je, evo recimo, taj dvorac Dunđerski koji je negde zapušten. Kad gledamo te neke stvari i kad gledamo recimo, evo sad ovo što je bila, ne znam, Nova godina i u koji god grad da je čovek negde kročio, nije morao biti nikakav koncert, ništa, nešto epohalno, ali svuda je negde bilo osvetljenje neko. Ovde kod nas i van Nove godine osvetljenje je disfunkcionalno, bez obzira što sad to neke mere štednje i tako dalje. Kulturni sadržaj je osiromašen, mislim da bi tu na bilo koji način, znači bilo da je to sad neki filmski repertoar koji bi mogao biti češći, neki koncerti i tako dalje. Znači, to mislim da je sve nešto što bi moglo da profunkcioniš. Tikvara, onda Dunav Čarda, u kojoj je nekada, kad sam ja došla, Čika Miša, tamburaški orkestar Čika Miše, svirao, tako da. I možda i zelenilo. Pa u prvom redu bi se osvrnuo na spomenik ispred opštine Bačka Palanka, kralja Petra, prvog. Pored toga, to je jedan znamenitost u tom obliku, a prirodnih resursa nemamo uređenih da bi mogli da se pohvalimo, tako da se ne možemo ni baviti turizmom. Pa po meni tikvara, možda čak i eto, Tarket kao firma koja se bavi proizvodnjom podnih laminata, parketa i sve ostalo, da je to generalno za čitavu opštinu Bačka Palanka jako prepoznatljivo, bivši naziv Sintelon. Najpoznatiji simbol, recimo tikvara, Dunav, sportski centar, uopšte to dešavanje na bazen, to recimo može da se sredi, da bude još lepše, da bude i turističko mesto, da mislim toliko ima opcija, stvarno je mesto prelepo. Kako bi po vama Bačka Palanka mogla da iskoristite potencijale? Pa turistički, ali tu smo slabi. Mislim da smo slabi. Možda se i trude ljudi, ti mladi, oko turizma, ali možda bi trebalo više neke atrakcije uvesti u sve to. Recimo, mogli bi neke koncerte, imamo toliko mladih ljudi koji su nadareni, pa da to organizujemo, pa da to bude recimo kao exit u Novom Sadu, da bude Bačka Palanka po nečemu od toga poznata. Pa ja mislim da bi ovo je samo razvojem, znači same tikvare i kajak kluba i svih sportova na vodi, da bi samim tim ovo bilo bolje za Bačku Palanku, prepoznatljivo
bila više, kao što i znamo da kao klub u Bačkoj Palanci da je jako dobro kotiran i da ima dobre reprezentativce, mislim da je to prepoznatljivo po tom. A industrija kao industrija, mislim da isto razvojem još industrijskih zona da bi bilo puno, puno bolje možda neke nove kompanije dolazile ovde. Najprepoznatljiviji simbol svakako vam jeste tikvara, ali nije jedini jer sudeći po odgovorima naših sagovornika, Bačka Palanka ima i mnogo kulturnog i industrijskog potencijala.